A danas obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad seksualnim radnicima. Razvojem seks industrije, pojam seksualni radnik, pored prostitutki, počeo da obuhvata sve veći krug ljudi, porno glumce, egzotične postačice, kao i zaposlene u hotline agencijama. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad seksualnim radnicima obeležava se od 2003. širom sveta, javno ili u tajnosti. Ustanovljen je kako bi se skrenula pažnja na uslove u kojima rade i probleme s kojima se suočavaju. Kako sami seksualni radnici kažu, jedna od predrasuda u gotovo svim društvima je to što i one koji se dobrovoljno bave time, društvo posmatra kao žrtve. Radim zato što volim svoj posao, ponosan sam na svoj posao i jako mi je uzbudljiv. Radim sam ili radimo sa grupe, još par frendice ili drugara. Zavisi od nastup, koji vid nastup, kakav gosti nastup bi hteli. Imaš svakakve predloze, kako što ima razne ljude, tako imaš i razne predloze. Ne postoji precizan podatak koliko se ljudi u Srbiji bavi prostitucijom, a prema podacima Jazasa, u Beogradu živi oko 1000 žena koje rade na ulici i koje su potpuno nezaštićene. Ima i onih koje posao pronalaze oglašavanjem u porno časopisima. Klijenti su razni društveni sloj, funkcioneri, političari, estradni umetnici, sportisti. Oni se jednostavno jave na taj oglas i oni žele neku avanturu, nešto što gledaju na raznim porno filmovima, žele nešto novo. Znači, ne mora neko da bude nastran. Svako ima neke seksualne fantazije koje želi da proba u životu. Naravno, tu su ove žene koje rade to i koje su spremne da urede za novac. U nekim zemljama Evropske unije prostitucija je legalizovana, a seksualni radnici imaju ista prava kao i oni koji obavljaju druge vrste poslova. Pružanje seksualnih usluga za novac u Srbiji je nezakonito, a protiv osoba koje to rade pokreće se prekršajni postupak. Zbog toga su, kako sami kažu, često žrtve maltretiranja. Najveći problem što imamo nije za naš posao, što je kriminalizovan, što nije dekriminalizovan zato što ne možemo da radimo slobodno, ne možemo da plaćamo naše penzijsko zdravstveno osiguranje. To je najveći problem, a i seksualne radnice koje rade na ulicu ili koje prodaju seksualne usluge, oni su jako pružene na veliki nasilje se vrši od njih. Nailazimo na jako velike teškoće u policiji, na nerazumevanje, na šikaniranje, na omalovažavanje, tretiranje tako grubo da ne bi želela to niko da oseti na svojoj koži. Aktivisti koji se bore za prava seksualnih radnika uglavnom ističu da ako neko prostituciju smatra načinom zarađivanja za život, treba da mu bude obezbeđeno da radi pod dobrim uslovima i treba da ima jednaku zaštitu od nasilja i zlostavljanja kao svaki drugi radnik. A u Svetskoj povelji o pravima seksualnih radnika jedna od osnovnih odredbi je ona o dekriminalizaciji seksualnog rada. U našoj zemlji to je još uvek prekršaj koji podleže kazni. A o ovoj temi razgovaram ovog jutra sa Jelenom Mitić koja nam dolazi iz Jazasa. Jelena, zdravo i dobrodošla. Pa hajde pre svega da čuli smo neke od problema, ali hajde da čujemo koji su to najčešći problemi sa kojima se seksualni radnici uopšte suočavaju. Pa da, evo, hvala što ste me pozvali. Ja bih želela da kažem da se danas svuda u svetu obeležava 17. decembar ili Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad seksualnim radnicama i radnicima. I svuda u svetu seksualni radnici i radnice trpe višestruko maltretiranje, nasilje, zapravo suočavaju se sa različitim problemima, ne samo zdravstvenim problemima, već i sa problemima socijalne zaštite, imaju jako puno problema u odnosima sa okolinom, a koje na neki način ne mogu sami da reše bez podrške organizacije, institucija, sistema i naravno svih građana i građanke. Samo se pominje ta neka inicijativa za dekriminalizacijom čitave ove priče, pa šta je uopšte sa tim, da li je neko uopšte u poslednje vreme isto i pokretao, postoji li šansa ipak da jednog dana do toga i dođe? Pa ja verujem da će doći, zaista, zato što nekako smatram da bi dekriminalizacijom seksualnog rada
došli do toga da seksualne radnice mogu da se obrate za podršku i za pomoć institucijama sistema i naravno da budu cenjene i cenjeni kao članovi i članica ovog društva. U ovom momentu to nije moguće, zato što je prostitucija kod nas inkriminisana zakonom o javnom redu i miru i svi oni koji se bave seksualnim radom prekršajno su gonjeni, dakle plaćaju ili novčanu kaznu ili idu u zatvor do 30 dana. Ono za što se mi zalažemo, za što se ja zalaže uz podršku mnogobrojnih organizacija, jeste dekriminalizacija. Upravo to, one ne bi bile etiketirane kao neko ko radi nešto protiv zakona i imale bi slobodu da se obrate institucijama sistema ukoliko im je potrebna pomoć i podrška. Ali nije samo to cilj. Treba reći šta je cilj i suština kada govorimo i sa segmenta države. Pretpostavljam da bi imali tačno, što bi se reklo, navedeno ko se time bavi, koliko ima, dakle, neke statistike, činjenica je također da bi se pratilo i zdravstveno stanje i sve ostalo. Pa svakako bi i država imala koristi od toga, ako mogu tako da kažem. Zato što na neki način bi mogla da kontroliše šta se dešava. U ovom momentu dešava se to da su svi oni koji se bave prostitucijom, odnosno seksualnim radom, gurnuti u ilegalu i da su nevidljivi. Dakle, mi do nekih možemo da dođemo, a do nekih uopšte ne možemo da dođemo upravo iz tih razloga što ne žele sebe da izjašnjavaju kao seksualne radnice i radnici, da ne bi bili marginalizovani od strane društva, institucije, sistema i da ne bi trpeli višestruko nasilje. Čuli smo čak i neke od klijenata koji se pominju, čak i političari, visoke, dakle, što bi se reklo, javne ličnosti. Međutim, sa druge strane, vi ste dosta radili na tome, ako se ne varam, 4 godine vaša kampanja, vaša akcija upravo traje. Pa hajde da kažemo šta je, dakle, cilj, šta je suština. Pa ovako, naš cilj jeste zaista podrška seksualnim radnicama, ne samo zdravstvena. U početku smo radili samo zdravstvenu podršku, međutim, ta naša oblast delovanja se proširila, tako da radimo i psihosocijalnu podršku, ali od skoro imamo i pravnu podršku, dakle, advokatkinja koja pruža besplatne pravne savete i koja žele na neki način da predoči seksualnim radnicama koje su njihova prava, jako puno govorimo o njihovim ljudskim pravima, da se one same upoznaju. I ovom prilikom bih ja želela zaista i širu javnost da informišem da je 17. decembar Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad seksualnim radnicama i da to nekako svi mi trebamo da znamo da su i njihova prava ljudska prava. Dakle, seksualne radnice širom sveta ne traže nešto nemoguće, ne traže nešto što im ne pripada, što nije njih nego su ljudska prava prava svakog čoveka koja bi trebala da se poštuju. A kada je u pitanju Srbija, seksualne radnice zaista nemaju nikakva prava i mogu da se obrate za pomoć i podršku samo pojedincima i pojedinkama koje su raspoložene da pomogu. Koliko često vam se one uopšte obraćaju? Pa vrlo često nam se obraćaju. Ono što mi želimo da uradimo, da premostimo... Šta su, hajde kažemo, ti pre svega pravni problemi? Pa to je uglavnom nasilje koje one trpe. Dakle, kada govorimo o nasilju, one nasilje trpe od strane klijenata, da su pritom nezaštićene. Zatim, trpe nasilje od strane prolaznika, zatim od različitih grupa ljudi koji prolaze pored mesta za koje se zna da se prodaju seksualne usluge, pa onda, eto, kao svi smatraju da nekako imaju prava i da im je dozvoljeno da njih maltretiraju, a one se nikome ne obraćaju za pomoć, jer ako se obrate, onda bi usledio onakav odgovor, aha, pa ti si seksualna radnica, ti se baviš prostitucijom, pa to je normalno, to je rizik posla. Mislim, što je nedopustivo i od institucija sistema. Recimo, kada odu u zdravstvenu instituciju, vrlo često se dešava da lekar neće da ih pregleda kada sazna da se one bave seksualnim radom. Dakle, od institucije socijalne zaštite. Koliko ste radili i na edukaciji njihovoj? Pre svega mislim na upravo zdravstvenu edukaciju, načine zaštite i svega ostalog. Da, jako puno. Mislim, 4 godine već radimo sa njima i na terenu, a odskoro imamo i centar gde one mogu da dođu.
da se družimo i da dobiju različite vrste usluga. Radili smo jako puno na edukaciji, ne samo zdravstvenoj, već upravo i na edukaciji o njihovim ljudskim pravima. Mada što se tiče te zdravstvene zaštite, oni su vrlo svesni rizika posla kojim se bave i koriste zaštitu. Vrlo često se klijenti javljaju kao ti koji traže seks bez kondoma. Tako da, kada govorimo o toj zdravstvenoj zaštiti, njihovo zdravstveno stanje jeste ugroženo, ali zbog jako loših uslova u kojima one rade. Kada bi se seksualni rad dekriminalizovao, verovatno bi bili i bolji uslovi njihovog rada, tako da bi se i njihovo zdravstveno stanje poboljšalo. Sad, koliko vodite uopšte statistiku? Naravno, statistiku je jako teško voditi, pogotovo u ovakvoj jednoj sferi. Međutim, čini li vam se da je broj upravo radnika iz godine u godinu sve veći? Pa da, tu govorimo i o jako lošem socijalnom položaju. Dakle, govorimo o jako velikoj nezaposlenosti gde neki ljudi nemaju drugi izbor nego da se bave tim poslom. A neki zaista to žele. Razlozi zbog čega se neko bavi seksualnim radom su različiti. Ali pitanje je kako oni, kada se bave tim poslom, kako oni žive, u kojim uslovima oni rade, šta sve trpe u tom poslu, a da pritom ne dobijaju podršku ni od koga. Sad, Mačice, smo nešto načeli u smislu ko sve potpada pod seksualne radnike. Možemo li da nabrojimo? Pa da, poslednjih godina se pominju da seksualni radnici i radnice nisu samo one osobe koje prodaju seksualne usluge, nego se u nekim zemljama smatra da su to i osobe koje su zaposlene u striptiz barovima, koje se bave različitim vrstama masaže, erotske masaže, dakle osobe koje možda radi i kao plesačice, zabavljačice, ali sad je to pitanje ko kako sebe hoće da deklariše. Kod nas, ako neko sebe deklariše kao seksualnu radnicu, bit će izložen stigmi i diskriminaciji. U nekim drugim zemljama gde je to na drugačiji način regulisano, hoće da deklariše sebe kao seksualnu radnicu da bi mogao da ostvari određena prava. Ali ono što se dešava u gotovo svim zemljama u svetu jeste to da bez obzira na koji način je regulisan seksualni rad, da li je kriminalizovan, dekriminalizovan, da li je regulisan, legalizovan, seksualne radnice trpe nasilje. Postoji li neki model zemlje koji je na najbolji način upravo odradila? Pa da, to bi bilo utopija, zaista. U ovom momentu ne postoji. Mislim, Holandija jeste legalizovala, ali tu su se pojavili i brojni problemi. Recimo da osobe koje su migranti i migrantkinje ne mogu legalno da se bave seksualnim radom i da na taj način ostvare socijalnu i zdravstvenu zaštitu. Recimo, u Grčkoj je također legalizovano, ali osobe koje se bave seksualnim radom ne mogu da stupe u brak. Ukoliko stupe u brak, onda moraju da prestanu da se bave seksualnim radom. Znači da se odluče. Što zaista je onako uslovljavanje. Ako se neko bavi seksualnim radom, ne mora da znači da je loš roditelj, da je loš ili loša partner ili partnerka. Dakle, da mora obavezno da se pregleda, jer i ostalo seksualno stanovništvo nije obavezno da se testira na HIV. U nekim zemljama je obavezno testiranje na HIV seksualnih radnika i radnica, što je nedopustivo, zato što zaista to testiranje treba biti dobrovoljno. I svi ostali oblici zaštite zdravstvene trebaju biti dobrovoljni, ali naravno treba im i pružiti mogućnost da biraju. Kada već, u kom uzrastu počinju da se bave seksualnim radom i da li iz godine u godinu je, hajde da kažemo, taj uzrast da se pomera granica? Pa da, mislim, ja sad stvarno ne mogu govoriti o nekim relevantnim podacima. Ali eto, konkretno vama ko se javljao za pomoć, prosto... Mislim, možemo da kažemo da se pomera taj uzrast i različiti su uzrasti kada neko počinje da se bavi seksualnim radom. Osobe sa kojima se mi susrećemo su počele da se tim poslom bave na različitim uzrastima. Neko sa 15, 16, neko sa 17 godina, neko sa 25. Zaista, različiti uzrasti, ali i ta granica se nekako pomera da sve mlađe osobe počinju da se bave ovim poslom, što zaista dovodi do onog jako velikog pitanja i do potrebe jedne da se država uključi na rešavanju ovih pitanja.
na podršci osoba koje žele ovim da se bave i da se reguliše. Mislim, i kad su u pitanju maloletnici i maloletnice, u svim zemljama je to kažnjivo, to je i kod nas kažnjivo, ali se dešava i dalje da se sretne i maloletnica. Koliko uopšte čitava ova priča može da bude bliska većini građana Srbije? Tačnije pričamo, naravno, o toleranciji i onome po čemu su drugačiji i kako uopšte raditi da se na čemu? Pa ja verujem zaista da građani su postali nekako otvoreni i da prihvataju različitost, ili se ja bar radujem tome. I smatram da svako ljudsko biće treba da uživa ista prava, bez diskriminacije. I zaista to je ono, trebamo da se stavimo u cipele nekog drugog. Lako je nama da sedimo u udobnim foteljama gde smo imali uslove da završavamo škole, da pronalazimo poslove i slično i da ne poštujemo tuđe izbore, da mislimo da je naš izbor najbolji. Dakle, hajmo da poštujemo tuđe izbore i hajmo da ne diskriminišemo za početak i da se uključemo u podršku onih koji imaju drugačije apetite i drugačije potrebe. Mi smo samo načeli ovu temu. Hvala puno što ste bili gošće televizije B92. A sinoć je u Galeriji